Zimska pesma. Zima, zima, e pa šta je? Ako je zima, nije lav. Zima, zima, pa neka je, ne boj se ko je zdrav. Hajd napolje, momak, ko je, tamo ve krupan sneg. Viš onde navejo čitav bedem, čitav breg. A šta može zima meni, šta mi može, šta mi sme? Nek mi nosić pocrveni, eto to je sve.